Poštovani gledalci, evo nastavljamo sa emisijom Zaista divna gospođa i to je interesantno, ali bit će još razgovor o tim egzotičnim kulturama, kao što znate, mi to sve na vreme ubacimo i što da ne. No, imali smo recimo pistače i to može da se uzgaje u Srbiji dosta efikasno. Ali kad smo kod efikasnosti, odmah da znate, mi smo ovdje imali gospođu ministarku koja nam je najavila 31.10. nema produžetka, prelev mana na uvoz mleka sa zapada. Pre svega se to mleko uvozi Poljska, Mađarska, Češka, to su tri zemlje koje su glavni snabdevači, ma kako to čudno zvučalo, postale mlekom Srbije što se tiče uvoza. To znači da će mlekare s druge strane da još više pooštre svoje standarde u Srbiji, da će tražiti apsolutno dlaku jajetu kako bi verovatno izbacile proizvođače iz igre što se tiče mleka. Igra je postala, pa znate kako, tih skoro 20 dinara premije, boga mi nije loše. Dakle, ako vas mlekara izbaci svoje priče, žalostno je to naravno što ne možete dobiti tu premiju ako radite sir za sebe ili ako sami se snalazite za prodaju mleka, kako god možete, ali situacija je takva, igra je takva. Ako niste predali mlekari, ne dobijate pare, ne dobijate čak ni premiju, plus cenu koja izgleda neće rasti, da ne kažemo nešto gore. Ali u svakom slučaju svi se bore da ostanu u priči, da ostanu sa mlekarama. MT je apsorber mikotoksina. Nemojte dozvolite da oni makar imaju neko opravdanje za koje mi nećemo reći da li je to lažno ili stvarno. Ali ono što jeste realnost to je da je MT apsorber aflatoksina, aflatoksin se meri, dobiju se neki rezultati i u principu ako problem postoji, sigurno da MT taj problem može da reši. Daje se oni preventivno, daje se kad se daje preventivno. Još nemamo podatke o novoj žetvi kukuruza, mada vidimo da ove izvoznici stavljaju neke tamo klauzila koje se tiču aflatoksina, znači oni nešto tu očekuju, ali u svakom slučaju vidjet ćemo još šta i kako se tu dešava. Ako bude zaista da nije veliki napad aflatoksina, to može da se smanji na 50 grama po životinji, može čak i ispod toga 30-40 grama po životinji dnevna doza MTA, što znači da je još to jeftinije nego što je bilo na nekom mesečnom nivou, gde, ajde kažemo, je bilo nekih 500-600 dinara, ali sa to manjom dozom. Ako imate problem koji je akutan, koji je veliki, onda znate da tu možda ide i do 100 grama po životinji dnevno, to je dosta jaka količina, ali u principu smanji taj aflatoksin, ne u principu nego ga smanji, pošto 6% se apsorbuje iz hrane i tačno možda vidite da izračunate u zavisnosti od toga koliko imate ukupno aflatoksina u silaži plus kukuruza, dakle koliko morate dodati MTA, ali uglavnom se niko time baš ne bavi toliko specijalno, nego 100 grama 100% rešava problem koji god daje, ali ga daje tu dužem vremenskom periodu, znači ništa ne funkcioniše dana za sutra, nego to treba da traje 7 dana do 14-10 dana, tu negde već je problem rešen. I nisu nam se javljali ljudi koji su to koristili, makar koliko mi znamo, po preporukama ti malo većim, da je krava sve pojela, to je važno, i da su posle toga imali problem. Dakle, ako ocenjujete da mlekara krene da priča oko toga, ako ocenjujete da će biti tu neke situacije, bolje to odmah krenite i primenjujte pre nego što dođe do situacije. Ako je došlo do situacije, onda možete to da rešite, dakle, sa ovom dozom po životinji, dakle, MTA, proizvod francuskog Golmixa, istog proizvođača koji inače radi GEO2 i Mistral. I da, mi dajemo sad jednom, kogod se javi prvi na ovaj broj telefona, vidjet ćete ga na ekranu. Vidjet ćete broj telefona na ekranu, kogod se prvi javi sada, dobija 25 kila ili Mistrala ili MTA, nek sam izabere, čak i cena toga slična. Mistral je više za neke higijenske stvari, za kontrolu atmosfere, MTA je baš kad postoji neki problem sa mikotoksinima. Ali u svakom slučaju, dakle, vidjeli ste broj telefona, pozovite ko je prvi pozvao taj broj telefona za nagradnu igru, taj dobija. Mi ćemo objaviti sljedeće nedelje ko je dobio, dakle, taj čovjek koji je dobio džak vreću MTA na svoju kućnu adresu. Poštovani gledaoci, mi smo ostali sada bez vremena, a tema smo imali puno. Imaćemo tema mnogo, mnogo naredne nedelje i objavit ćemo koja će biti cena maline. Što mnogo vas želi da zna sad u ovom momentu. Neko će reći, zar je moguće se sad zna cena maline? Pa ne zna se direktno cena maline, ali se zna kako stoji situacija s time i koja će otprilike da bude, kako će ta stvar da se kreće, odnosno na osnovu cene izvozne maline koja je sada u toku. Sve ćemo to dobijemo naredne nedelje, koje je mnogo dobrih informacija koje se tiču i ratarstva i tehnologije i mehanizacije i svega toga. Situacija je takva kakva je, iz ove kože se ne može. Na nama je da kažemo kako jeste.
sve ovo ostalo, borba ne prestaje i nikad ni neće prestati, tako vam je to u poljoprivredi. Do naredne nedelje, želimo naravno pre svega puno zdravlja, čuvajte se, sve ovo stres, sve će ovo proći s ovo s cenama, rastu, padaju, na kraju moraju valjda da krenu i da rastu u jednom momentu. Želim vam sve najbolje uz broj telefona 061 17 57 872. Vidite ga, zovite, recite vaše utiske, recite vaše predloge, puno ljudi nas zove, zove da nam kaže svoje probleme, koliko god možemo, vi vidite, mi u svakoj emisiji imamo neku priču o nekoj problematici, idemo kod njih, izveštamo, to je naš posao, znači nemojte da nas pozovete da kažete, ali ja ne bih da se pojavljam pred kamerama. Pa ako nemojte, onda nemojte, mislim, vi ste nam dragi, ali onda nemojte nas da zovete, onda zovite agenciju, pokrećite sudske sporove, dajte da vidimo ili dajte nam tu informaciju interno, ali treba čovjek da se pokaže i da kaže pred kamerama ono što misli, a što da ne. Zvali su nas ljudi, ići ćemo da snimamo od problema koji su više individualni, požara u poljoprivredi i slično, pa do cele situacije sa cenama. Do naredne nedelje, do nove, najbolje, referentne emisije Dobre zemlje što se tiče poljoprivrede. Želim vam sve najbolje, vidimo se.